Zbog čestih kratkotrajnih prekida u dovodu električne energije do pumpi koje potiskuju vodu, dolazi do pucanja vodovodnih cevi i prekida u vodosnabdevanju. Jedna takva havarija u kojoj je pukla vodovodna cev u Vašici dogodila se sinoć, zbog čega su građani Šida ostali bez vode do ranih jutarnjih sati. Juče smo imali dva pucanja cevi, znači od utorka uveče imamo jako velikih problema zbog nestanka električne energije i to bilo je više puta kratkotrajnog prekida električne energije zbog čega naš sistem dolazi do kolapsa. Ja ne mogu da verujem da ljudi iz elektroprivrede ne mogu da izađu već jednom na teren i da kabel koji je vazdušni ide kroz šumu do Batrovaca, do našeg izvorišta, ne mogu da spuste u zemlju i da jednom rešimo taj problem koji imamo. 70% naših pucanja cevi je vezano za kratkotrajne prekide električne energije i nestanak električne energije. I to se non stop dešava. Znači, tri vezana prekida električne energije uzrokuju pucanje cevi i to stvarno više nema smisla. Mi ćemo pokrenuti neki vid tužbe protiv elektroprivrede jer stvarno više ne možemo za njima ići i popravljati. Jako velika vrednost popravke. Znači, svako pucanje cevi nas košta oko pola miliona. Mi njima na mjesečnom nivou plaćamo oko 2,5 miliona računa. I smatram da ako javno komunalno preduzeće samo i opština plus koliko novaca izdvajaju za elektroprivredu i plaćaju potrošnju električne energije, bi mogli da nešto da investiraju u opštinu Šid i da urade nešto po tom pitanju. Znači, vodovod lično preko 200.000 eura svake godine isplati elektroprivredi Srbije. Ja ih molim da dođu, da jednom investiraju nešto u ovaj sistem ovdje u Šidu, jer krajnje je vrijeme. Mislim, stvarno ljudi nema više smisla. Jeste li pokušali neke pregovore s njima da obavite? Dva puta smo im slali dopise, nisu odgovorili ni na jedan. Sad ćemo uputiti tužbu za nadoknadu troškova koje imamo. Moji ljudi su znači dve večeri radili, od 12 ujutru do 4 ujutru je trajala prva intervencija. Zbog toga nismo stigli da napunimo rezervoar jer smo odmah pustili vodu da ljudi imaju. Međutim, njihov ponovni prekid električne energije uzrokovao drugo pucanje cevi u Vašici i sinoć su radili do 4 ujutru. Na uglu ulica 1. maja i Cara Dušana zatekli smo danas ekipu javno-komunalnog preduzeća Vodovod, koja je sanirala još jedan kvar zbog pucanja cevi, izazvan također prekidom struje.